Danas smo, nažalost, ostali uskraćeni za prezentaciju izveštaja za 2023. godinu kada su u pitanju direktori javnih preduzeća i uopšte rad javnih preduzeća. Nažalost, jedna odbornička grupa opoziciona je fizički sprečila sve nas da izađemo za govornicu. Ovo je pravo mesto gde smo morali svoj izveštaj za prošlu godinu da predstavimo, da čujemo pohvale ili kritike i na kraju krajeva da pirotska javnost čuje kako smo i šta smo radili. Ja ću zato sada samo u par reći ponoviti neke stvari koje smo bili spremili da prezentujemo danas ovde. Najpre, sva javna preduzeća posluju pozitivno. Mislim da je to jako dobro, ako posluju pozitivno, da ostaje novac za investicije. Što se tiče vodovoda, znači, naravno da je pozitivno poslovanje, imali smo preko 50 miliona dinara investicija, na desetine ulica kako u gradu, tako i u selima je zamenjena vodovodna mreža, radila se kanalizacija u selu Izvor, u ovoj godini smo to sve nastavili, znači rad u selima, kada je u pitanju kanalizacije Veliko selo i Berilovac, i u par reći to bi bilo ono svi parametri poslovanja kako vodovoda, tako i ostalih javnih preduzeća su pozitivni i kažem, žao mi je što nažalost, eto, nismo uspeli danas sve to da prezentujemo.